Tu l'hai bella con la papaya. No digáis nada, no os entendería. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli smo u novom videu, ja sam Guja. Danas kao što možete vidjeti igrat ćemo Hunger Games na Mineplex-u. I ljudi, evo došli smo u ovu arenu, znači nije arena, evo kreće odbrojavanje, uzeo sam kit Beatmaster, vada Broadmaster, ne znam ja kako se zove. Da imamo tako da dobijemo odlične stvari, smo dobili ljudi odmah na početku, koju smo obučeni. Odmah ćemo ovo da ubijamo, tako. I idemo, znači, vam ostaje, da ubijamo ostaje likove, znači uzeo sam ovaj kit što se dobija, znači ovaj pas. Jednog lika, nisam ga ni skontao, evo to sad i gotovo. Tako, a ovaj mi je ovdje pobjegao, je pao ovdje dole. Evo ga ovdje, sad ću da ga skočim na njega, ima dobru kapicu, to meni treba. Trebamo ga brzo ubiti, to, otvorite. Jao, sad sam imao šansu da ga ubijem. Dođi vamo, treba mi ta kapica, čoveče. Ne da li ide neko iza mene, ne ide. Ajde, napadaj ga psu, ne može ga on stići. Ajde čoveče, dođi. Ili kao što nas vidite, znači onaj lik je otišao. Eno tuče ga onaj tamo. Sad ćemo, eno ovaj ga ubio, nešto se dešava ovdje, ne znam ja šta. Dođi vamo, imaš dobar chestplate. Jako dobar chestplate ima sada, morat ćemo da ga ubijemo nekako. To mi reci. Ubili smo ga ljudi. Sad ćemo stavimo čovječ. Sad ćemo znači stavimo ovaj chestplate ljudi. Predobro smo obučeni. Samo nam fali ona kapica. Kako onaj pobego sa onom kapicom. Možda su i ostale stvari tamo. Sad ćemo da odemo da vidimo. Da nisu možda ovdje ostale te stvari. Vamo. Trebao bi da bude, ne znam ja, nema veze. Imamo kompas, to nam je potrebno. Sad ćemo da jedemo, vidimo koliko ova je 77 blokova od mene, to izgleda onaj Johnny 123 se zove. Sad ćemo da vidimo gdje sad je 39 blokova, znači on je ovdje ispred mene negdje, evo ga ovdje. Ide da je zablokirao. Jeste zablokirao je. Tako ćemo to da bacimo. Sad ne znam koliko sam ja njih ubio. Znači ubio sam ih njih petero sam možda ubio, ne znam ni ja. Sad ćemo da vidimo znači koju smo koristili, znači ovaj. Vidimo 94 bloka od mene. Pa da probamo da ga napadnemo, a danas sam vam htio pričati znači o premiumu. Ovo je moj premium, snimat ću na znači Mineplexu, Hypixelu i NCG-u. Sad one dvojice da su timeri ili nešto drugo, ja stvarno ne znam, ali ću probati da im priđem nekako. Oni se vijaju, evo ga tuku se. Dođi ti, tim. Ovog ću ja da vijam. Ili sam onog treba. Dođi. A sam sad failao. Da li je moguće? Ja sam failao ovako. Tako je. Brzo jedi. Ima nešto pametno, nije ništa ima pametno. Pobacamo. Sad sam mogao da umrem, ali dobro nisam. Okrenuo sam mu se na vreme, znači. Da vidimo gdje je sad ovaj lik ovdje. 118 blokova od mene. I sad ćemo probati da ga znači napadnemo. Jes da i nemamo nešto srca na sebe, ali nema veze.
Više ne možemo. Sad ćemo, znači 55 blokova od mene, on je tamo. Ono ga tamo. Moram jesti. Tako, i idemo znači na njega. Sad ćemo ovdje ovako da mi nekako skratimo. Gdje si ušao? Evo ga tamo otišao, da sam mu sad otišao s ove strane, ubio bi ga. Ne vezi, 10 level. 10 smo level ljudi. Gotovo, nema šta. Gotovo. Tako, da vidimo da li ima možda supicu, ne znam, nije izgleda nije imao. Baš smo sad dominirali, ubili smo baš njih dosta. Kako sam ga primijetio. Joj, moram bežati da jer. Ja sam sad uplašio, dođi. Bolje da ga nisam napadao. Aj sad ćemo se mi nekako okrenuti. On ubija mi Kera. Sad ćemo mi njega nekako privući, znači u ovu kuću. Evo ga još radi. Sad ćemo mi njega nekako privući u ovu kuću. Ovdje. Brzo, udaraj ga, jao, izgubili smo ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, lajkujte, šerite, subscribe-ite svaki, ako već niste, mi se vidimo u sljedećem videu. Ipak ljudi, nećemo se vidjeti, znači, opet još jednu ćemo da snimimo, tako da idemo u drugu. I ljudi, evo nas u drugoj rundi, malo sam se zaznao, znači, na početku, rekao sam i to je bilo to što se tiče ovog videa, to sam se malo zaznao. Znači idemo u drugu partiju. Vidimo šta ćemo ovdje da dobijem, da je moguće da sam crafting table pritisnuo ovamo. Nema veze ljudi. Idemo znači u potražu za kočega. To sam vam reći znači da ću snimati sada na Mineplex-u sa Pixelu i ostavim servera što treba premium, tako da očekujte dosta videa. Snimio sam jedan video Skywars, ali ne znam da mi video negdje izgleda da je obrisan nekako, ne znam ja kako, ali nije mi bitno. Znači u prvoj rundi smo dominirali, ljudi, napravili smo 6 kilova. 6 kilova smo ljudi napravili u jednoj rundi, evo ga jedan lik ovdje, moram bežati od njega, da me ne ubije. Ajde probati da spopnem znači ovako ovamo gore, vidim da možda nema nešto tamo, ali redko ovamo u Mineplex-u ima tamo gore nešto, nema ništa. Trebam sada da nađem još negdje nešto. I evo ljudi neka vetrenjača ovdje, sad ćemo da vidimo šta ćemo tu da dobijem, možda dobijem neki sword. Ili nešto tako, sad ćemo vidimo, nema ništa njoj. Seta, idemo oko nje da vidim, nema. Idemo u neku napuštenu kuću. Vidimo tu da mi treba mi hrane i svašta mi treba. Ovdje ne mogu da prođem, čudno. Ovako ovdje da uđemo unutra. Evo ga, konačno ulaz. A nismo ništa dobili. Niš posebno ljudi nismo sada dobili. Idemo vamo gore da vidimo šta ćemo tu da dobijemo. Evo ga još jedan. Dobro. Dobili smo hrane. Da. Dosta sam blokova od mene. Sva sreća pa sam pritisnuo ovo. 28 blokova od mene. Ajde još jednom imamo i to. 65 blokova. Znači imamo za sada oružje. Ovo je 65 blokova od mene. Sad ćemo probati nekako da ga nađemo. Da ga znači napadnemo. Idemo ovdje da ćemo dobiti. Dobro, dobili smo ovo. Ovo mi neće trebati ni ovo. Vidimo sad. Da mi ovdje neki mač. Mač mi treba. Vamo. Mora negdje. Znači 60 blokove bio od nas.
vjerojatno negdje vam mora da bude. A evo i ove barijere, tako da moramo brzo da idemo odavde. I ovdje konačno smo znači izašli iz one šume, evo ovdje je supply drop, tako da idemo na njega, čekamo njega da dođe. A tu je lik, znači Garant je tu lik, sakrio se negdje. Oni često budu ovako ovdje gore. Kada ćemo se i mi tu pokriti. Ovako ovdje. Bolje ga nisam napadao, znao sam. Ja, gdje je supply drop? Evo ga ovdje. Ej, bolje ga nisam napadao. Sad dobio. Ajde, ne mogu da vidim. Evo moj skin. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se ako već niste. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!